Ovo su najnoviji statistički podaci. Tokom protekla 24 sata u Srbiji su testirane 17.035 osobe, od kojih su 3.346 pozitivne na koronavirus, dok je 15 osoba preminulo. Na respiratorima je 87 pacijenata. Podsećamo, dr. Predrag Kon, koji je za Pink govorio o porastu broja zaraženih, dodajući da sledeće nedelje zasigurno se očekuje do 3.000 zaraženih pacijenata širom Srbije. Kako dodaje, svaka škola će funkcionisati zasebno, gde je sve pripremljeno tako da dobro funkcioniše. Bitno je reći da se bolesno dete ne šalje u školu. Svako dete koje ima temperaturu ili virus koji može da ukazuje na COVID treba da ostane kod kući i uči online, priča Kon. COVID propusnice. Kon dodaje da festivali koji su održeni u Srbiji jesu dobro funkcionisali, a kako objašnjava, COVID propusnice jesu nešto što je do sada rađeno i praktikovano, a što se od sada prenosi i na niži nivo, odnosno slavlja, venčanje, proslave. Ako država stani za toga da postoje COVID propusnice, svima će biti lakše, jer taj neko ko organizuje neko slavlje ili okupljanje neće imati problem da objašnjava zašto neko negde ne može da se pojavi, objašnjava Kon. Kon dodaje da će u svakom COVID istraživanju biti bitan faktor da li je neko vakcinisan, jer se to uskoro podrazumeva.